postoji ta neka, ajde kažem, ta neka premisa da je Slobodan Milošević ovakav i onakav, a malo ljudi se ozbiljno upustili u analizu stvari šta je on to uradio da bi mogao ove druge da porediš sa njim. Znači, počeo od njegovog pojavljivanja u javnosti kada je jednu veliku nepravdu koja je tamo vladala na Kosovu prema Srbima, a vlada i dan danas otprilike u istom tom obimu i obliku kako je vladala i tada, pokušao da ispravi, pa do spajanja, odnosno do pravljenja novog ustava Republike Srbije gde je izbacio autonomne pokrajine kao takve i objedinio teritoriju Republike Srbije, pa do nekih akcija u kojima sam ja učestvovao gde se sprečilo da se napravi nekakav ustanak u Sandžaku, do stvaranja nove srpske države po prvi put, pa ja ne znam, od cara Dušana pa novamo, odnosno Republike Srpske u Dejtonu. Pre nego što je odveden u Hag, ostavio je Srbe da žive iz Crne Gore i Srbije u jednoj državi. Žao mi je samo što u Republike Srpskoj krajini nije i taj deo nekih njegovih planova za život da i tamo ostane Srbima država. Međutim, moram da kažem da je to stvarno bilo dosta tesno, imajući u vidu da i Jovica Stanišić i Momčilo Perišić da su radili za strane obaveštene službe i da su to kasnije priznali prilikom suđenja u Hagu. Pa imajući u vidu to sve šta je, ajde sad ovako ukratko sam pokušao da kažem, možda sam zaboravio samo da kažem da je i sin pravoslavnog sveštenika i da je bio stvarno veliki Srbin, što se mnogi sad kad budu gledali u intervju neće složiti. Odmah će da bude ono Danica Drašković prva, pa redom svih da je ovakav i onakav. Ali nakon toga ja ne znam jednoga ko je bar blizu nešto pokušao ili slično da uradi. Evo mi sad imamo recimo Srbiju gde je međunarodnim dokumentom, na primjer, koji se zove Rezolucija Ujedinjenih nacija Saveta bezbednosti 1244 Kosovo-Srpsko, imamo predsjednika države koji to uopšte ne pominje. Imamo ministar unutrašnjih inostranih poslova koji je u nekom obliku priznao Kosovo kao samostalnu državu svojim potpisom u Briselu, koji sada priča kako utiče na neke druge zemlje u svetu da povuku neko svoje priznanje Kosova i tako dalje i tako dalje. Mislim, sad kad bi sve to stavio na vagu, pa svakako da posle Miloševića teško da ima neko ko bi približno učinio nešto što je on uradio. I te sankcije čitavog sveta pod pritiskom Sjedinjenih Američkih Država koje smo mi izdržali tada, svi govore kako je to neki njegov maltene hir bio da smo mi tako živjeli, zašto je on tako hteo. A eto, trebao je samo, ne znam šta da uradi. Evo, za sve one koji pričaju šta je trebao Sloba da uradi tada, evo, ovi su sve sad uradili posle 5. oktobra i šta smo dobili, samo smo još gore prošli. Samo još veću muku imamo, što reče neka žena, skoro sam, ne mogu sad setiti kako se zove, ili devojka, nek se ne uredi, na mrežama pročitam, kaže, jedino što sad imamo, imamo struju, kao što to tad nismo imali. Ovo nemamo, imamo čak i manje. Kad ste pomenuli 5. oktobar, Zoran Đinđić, izdajnik zapadna marioneta, ili možda državnik? To je složena pojava. Zoran Đinđić je dosta složena pojava. Moram ovo sada da ti kažem, zato što ti znaš da sam ja dobar sa braćom Verujovićem koji su ga čuvali i obezbeđivali. Mislim, mi smo dobri drugari ovako. Dakle, Zoran je bio pripadnik, kao i Vuk Drašković, kao i mnogi drugi pripadnik, odnosno stranih obaveštajnih službi koje su ovde završavali neki posao. Mi svi znamo koji je njima posao. Znači, dezintegrisanje srpske države i srpskih institucija. Evo vidimo sada na šta to liči. Desno školstvo, vojska, policija, privreda. Da li imamo igde industrijsku proizvodnju, da li imamo jednu fabriku, da li imamo bilo šta, nemamo. Dakle, on je svakako to namenski radio za Nemačku obaveštajnu službu i to uopšte nije neka tajna. Međutim, u nekom trenutku, to moram da naglasim, se u njemu probudio Srbin. To je, mislim, više nego očigledno. I ja se sećam, ja sam gledao taj njegov intervju koji je jako mali broj ljudi video, a najmanji broj ljudi koji je to video je upravo iz Demokratske stranke. Njima to uopšte nije u interesu da vide. Ja sam vidio to kako je on reagovao na pitanje državnosti Republike Srbije i Kosova i kako je rekao, dobro, ok, šta treba da platimo, platit ćemo za ovo što ste im pomogli da srušimo Miloševića, ajde da vidimo
šta sada dalje da se radi. I to dalje se videlo odmah u martu mesecu, on je surovo likvidiran u dvorištu Vlade Republike Srbije, a svi oni koji su učestvovali u njegovoj likvidaciji su mu nosili sanduk. Nisu mogli da drže govor, pošto je to odradio Amfiloki Radović, inače bi vjerojatno mu i držali neke govore. Možda mi se Čedu Jovanovića sad, onako ulepljen lepkom, kako bi plakao tamo na njegovim grobom itd. itd. Dakle, Zoran Đinđić je zaista jedan tako, ajde kažem, specifičan lik. On je pokušao da ispuni te zahteve svojih gazda. Međutim, evo, taj put kad je krenuo u Nemačku da definitivno kaže Nemcima da i oni imaju neke obaveze prema Srbiji, desio se Limes, tu je jedva ostao živ. Taj čovjek koji je teo tu da ga likvidira je postao neki zaštićen svedok, recimo, upravo u rešavanju njegovog, mislim, to su takve nebuloze da ja stvarno ne mogu to ni da pratim, da je, ne znam, čitav MUP Republike Srbije učestvovao u njegovom ubistvu, malte nekompletan i bija, jer šta znam, on je Branko Bezarević, uzme telefon i kaže, evo, krenuje, mislim, paziti i to. Sačekali ga tamo pukovnici i potpukovnici i majori, znači visoki oficiri MUP-a Srbije, sačekali ga likvidiraju. Ili barem da izigravaju te atentatore dok je onaj pravi, navodno, britanski državljanin u stvari izvršio to krivično delo. Dakle, Zoran je jedna kontroverzna ličnost i zaista za njega je teško reći i da je izdajnik i da nije izdajnik. Mislim, tu treba još malo vremena da prođe. Ja sam pokušao da budem analitičan s obzirom na profesiju koju sam se bavio i da na jedan ođe način ukažem, eto, i mojim prijateljima i onima koji su imali prilike da me vide i da čuju, da jednostavno im kažem da pre svega Srbija nije smela da dozvoli da je predsednik vlade bude ubijen. Pre svega. Nigde u svetu, a kamoli u sred Beograda. Čim se to desilo, tog momenta se nije smjelo dozvoliti da jedan Beba Popović, pripadnik britanske obaveštajne službe ili njihov saradnik ili već petljavina najniže vrste iz tog nekog takvog miljeja, da uopšte se bilo šta pita. To su trebali, znači, najveći profesionalci u našoj zemlji da odrade i stave tačku na taj slučaj. Međutim, kod nas se desilo upravo suprotno, da je Žarko Korać, nekakav pedofil ili već, ne znam, nekakav vodio tu nekakvu priču i bio predsjednik nekakve nezavisne komisije. Čuj, nezavisne komisije, pa zemljiš šta si ti po struci, mislim, koja je tvoja struka i tako dalje, i tako dalje. Tako da još ne znam šta bi ti rekao za Zorana, mislim, zaista, treba malo vremena da prođe. Da probamo sa malo jednostavnim likovima. Vojislav Šešelj, politički klovan i cirkuzant ili čovek koji se bori za srpske nacionalne interese? Pa, mislim da nijedno od toga nije Vojislav Šešelj. Mislim da nije nijedno od toga. Mislim da si, teške su ti te kvalifikacije. Znam da nikad nisi bio član Srpske napredne stranke i Saveza komunista Jugoslavije, pa se čudim odakle tako i ta oštrina u kvalifikacijama. Ali evo ovako, Vojislav Šešelj je proizvod Jovice Stanišića. Znači, šefa službe državne bezbednosti, on je napravio Srpsku radikalnu stranku, odnosno celu tu priču o četničkog pokreta i Tome Nikolića pa preko Srpske radikalne stranke i faktički zbog interesa službe koja je imala tu razne potrebe i da odglumi tamo neko interesovanje srpskog naroda u Republici Srpskoj krajini. Ja moram to sad da naglasim, ne ljutili se tvoji gledalci ili ne, ali veruj mi da ne znam ni jednoga koje izbegu iz Srpske krajine da nema hrvatski pasoš. Trebali su, brate, odmah da uzmu da ne ginemo bez veze tamo toliko. I tu je Jovica Stanišić sa Šešeljom, Arkanom, Vučićem, imalo ih je tu, Pelevićem, ne znam, tamo sa tom svitom, po znacima navode i elitom, pravio nekakvu sliku kako se Srbi tobož tamo, ne znam, iz petni žila bore, a boga mi, neki su se tamo i obogatili, tako dalje, tako dalje, među njima sigurno i Šešelj. Ja znam samo jednu situaciju da to ljudi uopšte i ne shvataju šta je to. Kad kažu UDBA, uopšte ne shvataju šta je to, šta znači ta reč. A recimo, to bi Šešelj bio odličan primjer da se to dokaže. Kao primjer navešću ti nešto što sigurno znaš i što si verovatno i pročitao. Nadam se da jesi za tvoje dobro i za dobro tog nekog, ajde kažem, opšteg informisanja koje bi trebao da imaš ili da raspoložeš sa nekim informacijama, ti sećaš onoga je Laufer Mijavlja. To su pisali Milorad Bracanović, Aca Tomić, pretpostavljam
još jedan, ajde, verovatno tu i Jovica da umeša svoje prste, iako je to bilo maltene van nekog njegovog vremena, ali po tome vidiš otprilike koliko je on pripadao službama ili ne. Znači, jednostavno to je jedna mizerna politička ličnost koja ima svoj rok trajanja, koji je kraći nego marmelada u tegli, veruj mi, i to će tako i da se završi. Nas će sve biti sramota koji su sa njim na bilo koji način imali neku komunikaciju, šta ti ja znam, nešto u tom, ajde, poslu kojim se bavimo, pa kao, ajde, sad moraš sa svima da sarađuješ, ti se odlično sećaš da smo i ti morali i sa Veljom i sa Sašom Mirkovićem i sa Jovanom i njenim suprugom, Vladom i sa ovim i sa onima, i to ljudi nisu razumeli kao naše opredelenje, shvatili su da je to naše neko životno opredelenje, a ne kao deo nekog posla koji se bavimo, da moraš sa svima da razgovaraš na političkoj sceni da bi utvrdio na kraju krajeva način kako ćeš da se boriš i kako ćeš da pobediš i da oslobodiš Srbiju. Kod Šešelja se vidi da njemu nije baš bila želja da oslobodi Srbiju, koliko mu je bila želja da se bavi nekim tračevima, tričarijama, nekakvim glupostima koje u stvari nama samo donose štetu, jer u dokazivanju da su Srbi genocidni narod, Šešelj učinio zaista dosta. Zaista dosta. On se potrudio da se on izvuče, da se mnogo ljudi gde se on umešao tamo optuži po tom pitanju, da prihvati, da na jedan rođen način učestvuju u nekakvim dilovima sa Haškim tužilaštvom, a zbog čega sve to, a mi znamo koji je krajnji cilj, naravno da naši gledalci to odmah možda neće razumeti, ovo što sam ja rekao, mnogo je važno da se tada napravi situacija da su Srbi činili zločine, pa makar i veštački kažeš mu, evo, daću ti 2 godine kaznu i oslobodit ću te ako prihvatiš, ti naravno prihvatiš, ali time ostaje teret srpskom narodu koji je stvarno strašan i veliki. Šešelj tu zaista dosta mnogo učinio. Mnogo učinio, veliko je štetu napravi srpskom narodu. Neću da pričam ono o protjerivanju Hrvata, gde su oni, Vučić, mislim, eto, taj veliki sada kosmopolita i, Bože moj, prepametni, sveznajući Svajnštajn od predsednika, šta su sve radili, šta su sve radili, čime se bavili, kakvim gadostima i odvratnim stvarima, gde su delili građane Republike Srbije na ovakve, onakve, gde će da seku, ne znam, kao Vuk Draško iz Turske ruke, koje nose zastave, a onda posle i da vešaju 100 za jednoga, i tako dalje, i tako dalje. Tako da to ne može da bude slučajno, znači to je jedan veliki plan službi bezbednosti koje su na kraju krajeva se pokazale u jako jednom lošem svetlu. I moram da kažem da nisu radili u interesu građana Srbije. Ajmo malo se proštamo do Čačka, gospodin Rudiću. Uf. Velimir Ilić, opozicionar ili jedan u nizu Vučićevih asova iz rukava? Uf, pa ti znaš sam ja odrastu u Čačku? Ne znaš ja? Nisam znao. Ne, nisi znao, dobro. Meni je stric bio vojno lice i na kraju svoje karijere je završio tako što je tražio da mu na kraju imao pravo da bira gde će da živi u penziji, on izabrao Čačak. A zašto? Zato što je moja strina bila sestra doktora Dragiša Mišovića, po kojoj sve bolnice nose, evo, svi dispanzeri, ja mislim, u Srbiji nose njegovo ime. I tako sam ja, eto, doživeo Čačak po tome. Kod tog strica koji nije imao dece, rođenog, tatinog rođenog brata, on je imao samo mene, onda smo voleli da ja dolazim kod njih i šta ti ja znam, i tako sam ja upoznao Čačak, mislim. A Velju Ilića sam upoznao kao političara, kao mislim da je bio poslanik SPO u Narodnoj skupštini. Kako sad ovi kupci diploma kažu parlamenta za našu Narodnu skupštinu, koja se još uvijek zove tako. I nisam imao njemu neko mišljenje. Mislim, sad u nekom zadnjem periodu sam pokušao sa njim da napravim jednu nacionalnu priču da bi mogli eto, koliko toliko da se okupimo oko nečega što je zaista nedvosmisleno, a to je nešto što je srpsko. Međutim, to je, ja mislim da si ti u tom učestvovao i znaš odlično kakvi su problemi bili, da ja sad ne bi njega tu nešto pljuo. Pa, od momenta kad je bio poslanik SPO-a pa do 5. oktobra, se videlo da ima taj jedan određenu sklonost ka tome da probleme koje ima sa svojom zemljom rešava u inostranstvu. To je kulminiralo 5. oktobra jer je onda direktno po nalogu američke, britanske i nemačke ambasade izvršavao neke određene zadatke i za to je bio plaćan, pošteno dobio novac. Mi smo, evo, ja mogu sad to da kažem, ja i ti smo pružili ruku i pokušali da skinemo taj teret sa njega, da jednostavno mu damo šansu da popravi to što je tada uradio, međutim, to ne vredi. Znači, što kaže,
jednom ko izda uvek to što jeste. I sad, ja sam zaista bio tu hladnokrvan, zato što smo znali otprilike za te planove, znali smo i šta su Velja i Zoran i Batić i to društvo, Šutanovac, gde su išli na obuke, gde, kako je to bilo u Mađarskoj, kako u Bugarskoj po tim kampovima, kako u tim crnim šumama i u planini Švarcvalda u Nemačkoj, gde, evo, recimo, zadnji, jedan od tih koje su oni obučavali je sadašnji načelnik generalnog štaba. Naprimo se čak hvali, njemu to stoji u biografiji, stoji mu na zvaničnom sajtu vojske. Znači, bre, za to se strelja, bre, za špionažu, mislim. Tako da je Velja tu ispričao je neke priče javno na svim televizijama, da mi uopšte ne sumnjamo da je on to što jeste. Kao takvog, kao čoveka koji izdao svoj narod i svoju zemlju, ga lično primio predsednik Sjedinjenih Američkih Država, George Bush, on se s tim hvalio. Mislim, šta ja znam, ne znam. Nekad neki ljudi učine nešto, ja mislim da on nije ni svestan šta je sve uradio, koliko štete ovoj zemlji napravio. A sa druge strane, opet, eto, imao je taj neki, ajde kažem, odnos sa crkvom koji je dosta pozitivan, pa ako ga to ne spase, da barem to ne prevagne, jeli, nakon smrti da ode tamo neki bolji svet, nego baš da se ne kuva sledeći milijardu godina, onda, ajde kažem, onda ništa neće sigurno. Stav Narodnog radničkog pokreta na čijem ste vi čelu, bojkot ili izlazak na izbore, gospodine Ruđiću? Pa, mi nemamo taj, ja kažem, ja nemam taj teret da objašnjavam šta je stav Narodnog radničkog pokreta. Niti želim o tome da uopšte pričam, ni ko smo mi, ni šta smo, ni koliko nas ima, ni kako i na koji način funkcionišemo. Ja mogu samo da kažem moje mišljenje, na primjer, da ne treba izlaziti na izbore onako kako se izašlo, recimo, u Lučanima, na primjer, na izbore. Gde ti, recimo, na primjer, policija hapsi konkurenciju SNS-a direktno i to baš taj dan. Znači, mislim, da ne pričamo kakav se cirkus tamo sve radio. Ja za sve te cirkuse znam na svim izborima i onda mi je, mislim, zašto bi ja tu pravio, zašto bi pravio tu igranku ovako, ne mogu da nađem sada pravu reč, zašto bi mi pravio, na primjer, taj posao već završenim, ako mogu da im otežam time što ću da dam neko saopštenje da to nije u redu, da na takve izbore ne treba izlaziti sve dok se ne... Na kraju krajeva, ako nemamo drugi način, sve dok se nekim međunarodnim faktorom ne reši posmatranje taj dan glasanja itd. Ima milion načina sad kako to da se reši. Zašto dozvoliti, na primjer, da se desi ono kao što se desilo za vreme onih izbora za predsednika Republike kad su bili u igri Tadić i Toma Nikolić, da se tamo istresio nekakvi papiri, nekakva dokumentacija kao bajagi da su to, ne znam, sa biračkih mesta glasovi i kako su oni završili na ulici, da nakon toga tužilaštvo ne reaguje kao što bi moralo da reaguje. Inače, tužilaštvo kod nas ničemu ne služi, osim da juri ove građane za nekakve gluposti. Kod tih krupnih stvari kao zaštita ustavnog poretka ili odbranu ustava od uzurpiranja institucija kao što to radi sada predsednik države Aleksandar Vučić, predsednik vlade Ana Brnabić, ili ministar unutrašnjih poslova, ili već ministar unutrašnjih poslova, jednostavno tužilaštvo ne funkcioniše. Dakle, mi ne možemo, ja ne mogu da se složim sa tim da... A zašto sad govorimo kao lični stav? Pa zašto nisam, evo, nisam znao za to pitanje, pa nisam razgovarao niti sa mojim predsjedništvom, niti sa izvršnim odborom, pa onda, ajde ovako da kažem da je to moja lična stvar, mada mislim da bi se moji prijatelji samo složili i saborci, da sve dok tolerišemo ovaj fašizam u ubiranju ko će više da upropasti ovu zemlju, ja ne znam kako drugače to nazovem, jer ovo nisu normalni izbori. Evo, Dragan Đilas je bio član neke, na primjer, koalicije koja je vladala Srbijom, pa je bio gradonačelnik Beograda. Ja se odlično sećam njegovo se gradonačelnikovanje Beogradom svodilo na to da ide da se svađa noću sa parkiranim automobilima, da li sme da se tamo vamo i tu išao Šapić, eventualno ga neko ne prebije. I iz te ljubavi između njega i Šapića, šta se izrodilo? Ništa.
svi njegovi najbolji saradnici su sada najbolji saradnici Aleksandra Vučića. Kako to, mislim, sada da objasniš, nego da to nije nekakav dogovor. Ne može, zašto bi ti sad menio Dinkića koji odlično zna kako će dopljačkati da pokrade Srbiju, što bi dovodio novog i da rizikuješ, mislim, nešto, kad ovoga, evo, već i ceo svet prizne kao takoga i tako dalje i tako dalje. Mislim, koliko puta si ti čuo ili koliko puta smo mi čuli, neću da budem predsednik MMF-a nego Srbije. Mislim, šta to znači? Šta to znači kada dođe predsednik MMF-a i predsednik države Aleksandar Vučić u Nišu kaže, ovo je moj pravi gazda? Koliko si komentara video posle toga ili na mrežama ili šta ti je, ili ovako, ili u emisijama, da ti neko to obrazloži, šta to znači? Kakav je to stepen budalaštine i tako dalje? Dakle, to može se spreči samo iskrenim bojkotom. Iskreni, kad kažem iskreni, znači kad kažeš bojkot, onda bojkot. Evo, mi smo imali pre neki dan, prekjuče, ja ne znam, ili juče, nam u sada setim, mislim prekjuče da je bilo, da smo imali situaciju da George Soros, koji je registrovan, znači registrovan u APR-u kao osnivač te neke organizacije, koja je inicirala razgovor pozicije i opozicije. Sonja Licht, da. Da, pa mi, mislim, mi nemamo dna, očigledno, mi nemamo meru dokle nešto sme da se izda ili ne sme. Znači, mi jednostavno ne vodimo računa ni o čemu. Zamisliti sada da onog Đukanovića, Bizona ili ministra unutrašnjih poslova koji su otišli na takav sastanak koji mi je zakazao George Soros. Ili opoziciju koja je došla na taj sastanak i sad bi objašnjava kako nije ovo, po principu nije govno, nego se pas postro, recimo. Sad idemo tom pričom, idemo sada, ne, to nije, da je, to je okrugli sto. Šta to znači okrugli sto? Nije dogovor, nego ne znam ovo, nego ne znam ono. U šetnjama smo učestvovali svi. Svi. Zato što su šetnje bile prouzrokovane, znači, moj revolt je razlog zašto sam šetao sa građanima Republike Srbije, a ne zato što me organizovao, ne znam, Sergej Trifunović ili Dragan Đilas ili ne znam, ovaj ili onaj. Revolt protiv čega? Pa protiv teških nepravdi, protiv izvršenja, izvršitelja, protiv jednostavno negiranja čitavog pravosudnog sistema Republike Srbije, protiv prebijanja političkih neistomišljenika, znači, tamo je Bata Gašić, ne znam, kao šef BIA i ti neki njegovi ortaci iz Kruševca su prebili Borka Stefanovića. Ja uopšte nemam visoko mišljenje o tom Borku Stefanoviću, ali ne možeš tako se ponašaš prema čoveku ili prema ljudima. Dakle, dešavalo se tu zaista, mnogo toga je moralo da se desi da bi ja se pojavio i da pokažem i mojim sugrađanima, mojim zemljacima, da ih i ja podržavam, eto, mojim prisustvom. Ne znam da li sam ja neko ili nešto, uopšte to nije ni važno, ali eto, to je bio razlog što smo šetali. Sad je to neko pokušao da politički konvertuje, znači da napravi neku političku konverziju i da to, tu našu energiju usredsredi na formiranje, sad se od jednog napravio Savez za Srbiju i neke pet strana, to je bilo posle. Znači, ljudi koji su šetali, oni znaju šta je bilo pre, šta je bilo posle. Prvo je bilo da smo mi izašli i da kažemo Vučiću pederu, razumeš, mislim. Posle toga su odjednom pojavili neke likovi koji treba kao navodno da uđu i da napadnu nekakvu televiziju. Mislim, ne znam što nismo ušli u vladu, pa da znamo bar zašto smo izginuli, mislim, ne znam šta će u televiziji. I tako dalje, i tako dalje. I to sve sada, taj cirkus se sada završava tako što se odjednom pojavljuje Dragan Đilas. Pa da je Dragan Đilas rekao, ajmo da izađemo, pa to je više puta uradio, nije bilo 100 ljudi. I evo sada je doveo do 100 ljudi, mislim, sada je doveo do 300, 500, nekih 1000, ajde, pa Beograd ima bre 2,5 miliona stanovnika. Pa kad ti svedeš, recimo, 50 ili 60 hiljada ljudi, recimo, sedeš na hiljadu, pa ti treba da staviš prst na čelo, se pitaš šta ćeš ti tu, zemljače, onda si ti taj koji tu smetaš. Dakle, to smo videli mi sa onim Stefanom, kako se zove, Stamenkovski, onaj iz Zavetnika. Ovi isto tako čovjek, navuku ljudi, ajmo da se borimo protiv ovoga onoga, onda lepo otišu. I sada, ne znam, sedi u Pinku i priča tamo kako je život ružičast. Kako u stvari nije sve tako crno. Njegov možda jeste. Pa nego je neba, da, on je, ja kako znam, tamo radi za Kristina Golubovića, prodavao nekakvu drogu i šta ti ja znam, a to nek se on bavi tamo sa njim. Ima i, hvala Bogu, slikalo se, to snimalo sve na vreme, znači. Možda i ključno pitanje o ovoj emisiji, na koji način rešiti višedecenijsku političku prostituciju u kojoj vlada sistem svako sa svakim? Znaš ko mi padne prvi na pamet? Dušan Dundžer. Ima istinu. Ne, znaš zašto?
Evo ja godinu dana tražim od čovjeka, daj bre, dostavi nam dokumenta, daj mi diplomu da vidim bre gde si završio osnovne studije i gde si doktorirao. Ti hoćeš da vodiš Srbiju, ne znam, nekako oslobođenje. Takvih ima bre koliko hoćeš bre. Idu ovaj moj poznanik i ja mislim i tvoj, onaj Dragan Petrović, što je četvrostruki doktor nauka, i Dejan Lučić, i oni idu i samo otvaraju nekakve udruženje, razumeš. Samo idu i prisustvuju, evo, ne znam, otvorili ovo, otvorili ono. I tu se sad pojavljaju takvi tipovi koji nemaju nikakvu biografiju. Sad ti kažeš, evo, ja sam Dušan Dunđer, svi kao, wow, pokazao neke značke, ima veze sa nekim Rusima. Sad, kao Nemanja, ona je Ristić, ono, znaš, ono fazonu, kao, on ima, on dečko zna, na primjer, Putina, na primjer, znaš, ono, šta je radio, ima jedan pokušaj ubistva, možda jedno ubistvo, ima nešto robije i ima lečenje u onom, kako se zove, Lazi Lazareviću za duševno obolele, i on je prijatelj Putina. To je sad kad čitaš, to je rešeno, to je jedan na jedan, razumeš. I ovaj homoseksualac, kako se zove, ovaj biseksualac, ne znam šta je, ovaj Miša Vacić. I oni sada dižu to na nivo, ne znam, nekoga. Mislim, druže, mi se sa takvim ljudima, ne da se nećemo osloboditi, samo ćemo još više se zarobimo. Znači, to je, pazi, moj stav, moje mišljenje. To sad tebi pričam ono kao, ajde kažem, kao neku moju, ne mora da bude da je ovo tačno što sam ja rekao, ali je moje, druže. I ja ovo mogu da obrazložim, ja mogu sada sedem i satima ti pričam da vas sve ovdje udavim zašto tako mislim. Mislim da to nema smisla, ali da bi se Srbija oslobodila, to mogu da urade samo časni i pošteni ljudi. Ljudi koji imaju biografije, ljudi koji imaju porodice, ljudi koji imaju neki status u ovom gradu, a da nema nikakve veze niti sa navijanjem za Zvezdu i za Partizan, da nema nikakve veze sa drogom, da nema nikakve veze sa nekim, ne znam, zarađivanje love tako što nešto tu, budeš kurir pa nosiš robu od tačke A do tačke B za Vučića ili za već te neke njegove Indijance i šta ti ja znam. Mislim da je to presudno da sam ja sada se prvi put pojavio na mrežama i da sam klinac, meni je bilo presudno, na primjer, da vidim ko je ko. Da ne verujem da, zašto bi ti verao ako ti ja kažem sada sam ja najpametniji? Mislim, zašto, čoveče? Evo, na primjer, ja po čemu sam ja to najpametniji? Mislim, što ja to sad govorim, nešto drugi ne govore? Mislim, ne razumem, znaš, ovo me podsjeća dosta na onu priču o vrzinom kolu, znaš. Ja se sećam kad sam prvi put čitao knjigu jednog akademika Kazimirovića, koji je 37. godine napisao nadprirodne pojave u Srba, znaš. Pa je u tom njegovom delu je bilo gledanje u bob, gledanje u pasulj, pa je bilo kremansko proročanstvo i odatle u stvari, to je on napisao, znaš, pa su svi preuzeli odatle, jeste, znaš, ono izvorno je tu. I ja kad sam to prvi put čitao, ja sam otprilike kombinovao to sa onom knjigom Čujte i počujte, braćo Srbi, i otprilike pokušao da napravim psihološki profil mog naroda da vidim zašto mi ovoliko stradamo, znaš. Mi verujemo sve na reč. Znači, ono, Vučić kaže, evo, vi meni morate da verujete da ću ja sutra kad dođem u vlast da, pa onda navede 10 stavki. Od tih 10 stavki ne ispuni ni jednu, naravno, ni jedno obećanje ne ispuni, ali zato uradi 10 oni za koje je rekao da sigurno neće to da uradi. Znači, onda to je, kako ti kažem, jednostavno stvarno pravo vrzinu. Gospodine Rudiću, kad smo kod narkomanije, kad smo kod prostitucije, kod biseksualaca, Željko Mitrović. Pa što ne kažeš Ana Brnabić? Što ne kažeš Aleksandar Vučić? Što Željko Mitrović, mislim, ne razumije? Zato što je uticajniji u ovoj zemlji i od Aleksandra Vučića i od Ane Brnabić, nažalost. Pa što ne kažeš Beba Popović? Uticajniji od njega. Misliš? Nekako svi prolaze, a taj Željko Mitrović ostaje. Zašto? Pa, zato što mislim da si ti to razumeo, ali evo, sad hoćeš da ja to kažem. Ja neću to sada zlopotrebim da kažem da to nisi ti smeo da kažeš, nego ću da kažem da nisi hteo. Željko Mitrović drži medije. U psihološkoj operaciji, psihološkom ratovanju protiv Srba, postoji negde oko 20 i nešto vojnih, znači, instalacija, uglavnom su sve na Kosovu, koje se upravo time bave. I nekoliko civilnih, među kojima su NED, NALED i USAID. Sve to ne mogli da rade bez televizije i bez štampe. Zato Željko Mitrović. On mora to, ne on, nego taj koji oblikuje, jeli, mišljenje javnosti, koji pravi te subkulture preko nevladinih organizacija u Srbiji, gde se menjaju iz korena neko naše tradicionalno mišljenje o nekim stvarima, i mi sada imamo, na primjer, zahvaljujući takvim televizijama, zahvaljujući tome,
imamo jednu interesantnu dešavanje, odnosno jednu interesantnu posledicu takvog jednog rada, a to je da postoji jedno 2000 homoseksualaca, nisam ih izbrojao ni toliko, ali ajde da ih častim, da kažem da ih je bilo 2000, koji šetaju na nekoj paradi nekakvog ponosa i ubeđuju čitavu Srbiju kako... Smo mi pederska zemlja. Da, kako smo mi pederska zemlja, kako treba da budemo geji i kako je prirodno i normalno da i naša deca razmišljaju kao gejevi. Što se uopšte kosi sa našim moralom, srpskim, istorijskim tradicijom i svim što smo mi mogli da naučimo naših roditelja. Ama, apsolutno sa svim. U toj jednoj takvoj bolesnoj sredini koja se pravi, je li veštački, teško da bi to moglo da se izvede na jedan efikasan način bez Željka Mitrovića. Ja sad njemu nek služi na čast, on zna koliko voli novac ili zašto mu je novac prečio, ne znam čega. Videli smo i kada dođe do toga da on možda hoće da kaže nešto drugačije, da se onda potegnu deca kao argument, pa onda bude to malo neprijatno za njega, onda neprijatno za sve nas koji to posmatramo, pa se onda stvori nekakva afera koja posle toga vremena počinje da bledi, mi nemamo objašnjenje zašto, kako i to. Opet se vraćamo na ono što sam ti ja u nekom prethodnom delu razgovora rekao, da nefunkcionisanjem institucija, znači nepostojanjem institucija, tek tada se stvore uslovi da bi postojao jedan Željko Mitrović. Znači, zato ja i pitam ono kao zašto Željko Mitrović, kad mi prvo treba da kažem, valjda pa predsednik Vučić, jer on je taj koji sprečava rad institucija. On je taj koji, recimo, izađe na televiziju ko Željka Mitrovića i priča kako se njega vrši 100 atentata dnevno. Znači, bolesno, nije on bolestan, bolestan je taj koji ga čuva, koji sluša te priče, a to ne demantuje, ne kaže, čekaj, bre, predsedniče, to nije tačno, mislim, nemojte tako, mislim, znači, ovo, ipak smo mi, ne znam, ipak smo mi vojska, međutim, kakva je to vojska, kad je Vulin, poluvrhovni, ovaj vrhovni komandant, mislim, da ne idemo sada, to će biti kataklizmo od emisije, to ima da nas pohapse, ja neću tići kolima da se spustimo ovdje iz ulicu, bojim se, ako nastaviš da mi postavljaš takav pitanje, ali ovo, za ovo sve što smo rekli, znači, postoje, čak evo, ja bih rizikovao da kažem i na naslovnim stranama, znači udarnim terminima novina i televizija, oni su se sami trudili da objasne zašto su ovakvi kakvi jesu. Ti imaš kod Željka Mitrovića nekoliko interesantnih stvari. On je bio u jugoslovenskoj levici kod Mire Marković, supruge predsednika Slobodana Miloševića, gde je pričao takve priče o ovome onome. Pre toga je bio poznati umetnik, svirao je gitaru u bendu koji se zove Rockeri s Moravu. Mislim, ja stvarno ne bio ukusima ko šta voli da sluša. Ja, verujem, ne razumijem ni ove što slušaju operu, ali ni ove što slušaju Hasana Dudića. Ja sam tu negdje između. Ali, na primjer, eto, to je njegov rad. Napravio je tu televiziju tako kako je napravio. On zna odlično kako je napravio, znači, dok je bio političar, tako? Znači, njemu je politika poslužila i ta televizija Pink postoji od momenta kad je on bio u jugoslovenskoj levici, ne postoji pre. Kako je to smeće od televizije, evo do danas mi možemo da pričamo mesecima, ne danima, mislim. I uvek bi rizikovao da kad izađeš iz ove emisije, posle mesec dana priča non-stop, pazi, non-stop, da kažeš, ovo sam zaboravio da kažem, to je recimo... Da li je Željko Mitrović nekad bio pripadnik ili radio za državnu bezbednost i da li mu je kodno ime bilo Zevs? Imate li neka saznanja? Pa ne mogu to ti kažem. Pa i da znam ne bi ti rekao, mislim, na kraju kraja. Mislim, i da znam ne bi ti rekao, zato što ne znam šta šira javnost ima o takve vrste informacije. On je, kako reče kodno ime? Zevs. Pa dobro, onda su ga častili lepo, znaš. Ali znam, mislim, ono, kako... On je... Ja sam njega upoznao, mislim, to kada je bilo to i u Osnovskoj levici. Zahvaljujući poslu kojim se bavio, pa prolazio mi kroz život i on, nisam imao neko visoko mišljenje o njemu, odmah ti kažem. Više mišljenja imam o njegovom vozaču, za kojeg mislim da je odličan čovjek, veruj mi, nego o njemu, mislim, on je stvarno... Pitam se samo šta će takvi ljudi da rade
ako se stvarno promeni ova vlast. Ne mislim na ovu klackalicu čas DS, čas SNS, čas DSS i tako dalje. To kako oni drže ove zbunjene Srbe u ovoj godinama u nekom ropstvu. Dobro, ono, ni koliko možda sedne desetu na avioni da zapale. Šta bi ovi ostali radili, razumiješ? Čime bi oni? Gde će oni? Znači, tako da moj im je savjet da uzmu da čitaju srpsku istoriju i da se debelo zamisle na svojim sudbinama. Jer ovo neće večno trajati. Ovo neće večno trajati, evo Rusi su već počeli da guraju tenkove ovamo, što ne miriše mi baš na dobro, a vidjet ćemo kako će takvi likovi da se snađu u jednom takvom okruženju. Ja sam siguran da će završiti onako kao što je završio pre neki dan sin Bin Laden u Americi. Siguran sam da će to tako da se završi. Znači, Amerikancima sve treba, sve im treba, znači oni su u stanju sve da urade za sve, kutija šibica im treba, ali sve doci ne trebaju. To nikako. Šta će biti sa Srbijom? Srbija je već rešena, 99. godine, tako da, ko ima papira dovoljno, pa čitajte ljudi šta da vam kažem, Srbija je, znači, dobila svoju, ajde kažem, i teritorijalnost i svoj politički status u svetu. Pokušaj da nas uvuku u nekakvu navodnu Evropsku uniju je bio samo jedan od načina kako da se otme Kosovo naš, jer sve vlade od 2001. godine pa do danas i svi predsjednici su služili samo da ubede Putina da kažu, ej, evo vam bre, rešavajte sami Kosovo, jebite se. To se neće naravno desiti, znaš, i to sad već postoje očigledno i sve ovaj trud je bio uzaludan, ali dobro, mislim, vredalo je pokušati, jer to je jeftinije nego bombardovati zemlju, mislim. Ti znaš koliko je koštalo NATO agresija, to je sad čuvaj Bože mnogo para. A to kao priča te kao oni su istresli, ne znam, neki arsenali, to uopšte nisu tačne. Mi smo zarobili recimo neka ubojita oružja tada i prigrabili ih i stavili u muzej koje još nisu počeli da se upotrebljavaju vojsci Sjedinjenih Država. Znači toliko su napravljenu tehnologiju koristili protiv nas da kad je bila 99. a sad 2019. još čoveče, oni još neke stvari nisu krenuli da upotrebljavaju.